prodaješ. Što ovdje radi stvari, jeste. A ne znaješ za pravo mesur da sam... Ne, mesura, boli kuraca, mesur ne komentariše. Mesur ne komentariše, mesur ovo ne zanima. Ona se ne zna. Mene ne zanima. Alex, mene ne zanima Alex, to, neću... Ovdje ne može niko da bude ni na čijoj strani. Mi komentarišemo vaše... Ne, život. Ne, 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 komentariš... Gledaj, ako ti tražiš, samim tim što ti tražiš, ko je na čijoj strani? Znači, da ti misliš da je to tako i da si ti u pravu i da je to istina što ti... Zatraži podršku ljudi da bi mene napali, da bi nju podržali. Traži raspravu, traži da mene ljude komentarišu. Pa ja ne mogu, ja nisam glup. Dene, samo trenutak, ja sam Aleksandru konkretno pitala. Našta sumnja? Nije ona rekla da je to istina, ona je samo navela... Rekla je, Milane, izvini, molim te. Pitala sam koje su top 3 stvari na koje sumnja. Ona je počela da navodi sve. Rekla je ovako. Tako da je ona rekla našta sumnja, a nije rekla da je sigurno tvrdi da je istina. Dobro što je nešto izumela. I dobro sam ja sve razumela i znam šta sam konkretno pitala, vrlo sam konkretna u postavljanju pitanja. Ok, samo da kratko, treba mi 3 sekunde. Poslaću ti snimak, evo, sad će reklame. Rekla je, ja sumnjam. Za to prema tamo, prema s kim sam bio. I onda je kada su rekli, kad sumnjaš, ona je rekla, ono u šta ja sumnjam je istina. Ne, ja to sam rekla, ono istina u šta je da sumnjam u to. Je istina. Ja sam razumela nju da je rekla istina je da sumnjam u to. Ne, bravo, ono Milena, u šta ja sumnjam. Bravo, Milena, bravo. Dobra, nego ja oni ne, čuju šta bude. Njima odgovara. To je poenta. Ja sam koji oni, razumela. Koji njima, svi koji? Svi vi. Nije normalno ako kaže da je to istina da bude s njim, znači nelogično. Pa to i ja kažem, šta ćeš sam u sumnju? Jel ti sumnjaš u nešto već? Milice, ajde ostani ti, Milice, Milice, ajde ti si tela da kažeš nešto. Da, pa naravno, ja sumnjam eto godinu dana veze s kojim je bio sa Minom, a kamoli da je bio brak iza njega 5 godina. I da su ljudi tu na istom mestu i da žive zajedno i sve. Ima pravo, apsolutno, i prostor i sve. I smatram da ovo... Jer ja ne dajem povod za to, Milena, da ja dajem povoda pa da ima pravo na to, jer me razumeš. Ali ona kaže da te dovoljno dobro upoznala da ona vidi po izrazu tvojeg lica. Ali ona je tera, kao ti reakuješ kada je dobro i tvoje loše. I kad uradiš nešto, Mićo, mesure! Mesure! Šta te boli kurac? Šta te ne boli kurac? Evo ti! Evo, mesur! Mesur eksplodira! Evo ja sad gledam! Dobro, znaš, Kukarica, čija ište? Pukakav si, prijatelj! Ne da ti Bog nikome prijatelja ovakvog. Krivo mi je kraju što prodaješ prijatelja svoga, jedan alo! Zarad koga? Znaš dobro da ti je prijatelj! Prijatelj tvojih prijatelja, prijatelj tvoj! Nazivaš je prijatelju! Šta je s tobom? Bože, šta je s mensurom, bre? Krivo mi je zato što je Mićo prijateljica i no stop je kanarišio. Prijatelj se ne laže, zemljače moj. Alo, Milica, kao što Milica sumnja mene. Kao što ona sumnja u mene. A ne smije u priča da sumnja u mene. A što ona ne smije da sumnja, jel? Dobro, pusti me, ostaš da se ne zemljače. Mićo, podaješ ljude koje si tamo si dobar koje voliš, jebote. Ovde, ovde, Aleks igra sad reality. Da, možda se ponoše zrazna, to stoji, a ovo što sad ovo reality, sram je bilo. Milena, ona sumnja je bilo što mislim. I u njegovo dobro i u njegovo loše. Malo pre je ona vodio dobre stvari koje radi za nju, da provode vreme zajedno, da rade ovo, da rade ono. Ja smatram i mislim, to je samo moje mišljenje, da on sve ovo, ona sumnja da s Dalilom da je i dalje povezan, da menja face. Kada je to rekla, ja sam povezala da sve on ovo dobro što radi za Aleksandru, radi isključivo da bi Dalila videla šta je izgubila, zato što sad ima i probleme sa Filipom i svađe sa Filipom, a Dejan je taj koji probleme rešava po strani sa Aleksandrom, a izlaže samo dobro. I sad on time hoće da pokaže da je Dalila izgubila ovo, a da se tamo dešava pakao. Ma daj, bre, e! Alo, kakve su ovo šlageri kad moram da se vraćam? Ne, Milena! Milena! Ja sam najgledan čovjek na svijetu! Da je moje dijete kad laže, mene lagat neće! Možda je pogriješa sada termin, možda kaže, osjećam da mi sjurno idim! Rekla je, Milena, što sam rekla! Ne, rekla je, to je istina! Mićo, molim te. Ko je rekla? Ja znam da je Aleks stvarno uvek govorila od početka šta misli. Nije ona ništa uvijala i pričala na istinu. Da, odlično, bravo. Znači, misli tako. Onda kada, što ću odnaš neki ako misli 3 mjeseca to?
mršu pičku matu tamo ako misli tako. Je ta ista to? A ne, ja ovo, ja sam se zaljubila i ne znam šta ću. Jedi govna koja je znači. Jel normalno da ovde ljudi sumnjaju u vezi? Šta je ovo? Ona kaže, ono u sve ustaje, ja sumnjam da je istina. Znači ona... Ne, ne, slušajte me! Ne, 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 ne! Stanite, brate! Ne, pa ne, da, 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 i kad priča nekom bilo kom drugom. Jebo, pazi, bogat. Ima djevojka pravo da mislim. Jes, najbolje upravljanje za sve. Milena, jedne miće me, ti guraš, druge strane me Mića gura. Ja se ne javljam više na... Ja se ne javljam više na... Više nas valjuju za... Posle dvije godine nekog odnosa koji je trajao 9 mjeseci i daju, naznačaju tome i to ima težinu, a ovo nema težinu nikakvu. Pa ne pravde se ti preko moje si... Ma Milena, evo on vrati svoj odnos preko ovog sada, razumeš? To je bolest. Ne razumijem. Ma nije isto. A isto je, ovo je još teži. Isto. Još gore. Oni se svađaju i mimo mene, nije ovo ja. Nije svađa, nego mi je zbog mene. Evo, podržavate. Ne, ne. Joj, joj, branite, mensu. Sedi zato što će njoj posle da nam bacu na nos prednu i nju braniš. Sad ću ja biti surovišen. Aleš osjeća, znaš šta je uradila i znaš šta je čekala budući u nekom vremenu koji dolazi, zato se ponaš vako pravi alibi, da, to radi. Šta? A ja znaš šta je to radi. I ja sam ja to isto bio. Ja i ja sam to isto rekao. Ja sam to isto rekao. Ja sam to isto rekao. Nemoj mene, molim, nemoj, samo bez toga. Pa reci šta je. Bez toga, bez toga. Šta je? Šta je? Pitam te šta je. Bez bezobrazluka. Reci šta je. Pa ne, kažeš jesno, šta je to, reci. Bez bezobrazluka. Ajde, bre, tu fičfirići jedni. Mene šibaju, ođe, druže, posle godine, ono... Ne razumijem. Fičfirić. A ovdje ima težinu, ovdje niko nema prava. Sve ste to. Ne, pa reci šta je. Nemoj slučajno, evo. Neka sam foliran. Nemoj slučajno da mi se obratila. Da mi ne priđe. Da ga budem naj... Neka bude da sam sve radio lažno. Da mi se ne obraćaš. Da mi se ne obraćaš. Nemoj slučajno sad sa takvom glavom, sa tim stavom. Od podršku od svih kojih si htjela, sa njima pričaj i sa Lančićem. Mene, mene batali. U svakom smislu, od mene odjebi. Od mene odjebi. Toliko to. E, dobro. Jel se to svidelo za stolom ili mi se čini? Da. Ljudi! Niđo, aj stanite, mensure, daj. Zamislite hipotetički, kada bi velikom šefu palo na pamet da kaže sledeće nedelje nemate budžet. Hipotetički, hipotetički. Nije se desilo, hashtag. Idemo kratko na reklame.